se kaže Gradišnica, obično se pored ostalog misli i na banjicu tamo, na onu vodu. Tak, banjicu. Kako gledate u budućnost kad je taj deo u pitanju? Pa uređivanjem Gradišnice mi faktički na neki način čak podižemo i tu Dak Banjicu. Uređenije Gradišnica, znamo da imamo tu dva hostela, jedna hostel se čak i zove Dak Banjica. Znači, dovući ćemo još više turista na danas. Mnogo ljudi ovde dolazi, mnogo ljudi ovde prolazi. Treba iskoristiti taj njihov dolazak ovde. Da, jeste. Ovo danas što radim, to je jedan korak napred u vezi našeg turizma što tiče Gradišnice. Postoji li neka ideja da se na nešto bolji način stigne do izvorišta tamo? Pa, postoje neke staze da se naprave čisto. Makar staze da ima, da ljudi mogu biti ciklom ako ne drugačije. Pa, ja ne bih što stiče automobila, to bi već narušilo dosta. Tako je, tako je. Ali makar da se stigne... Biciklizmom i tih stvarima, da. Reci mi, ja sam dolazio tamo, bio onaj bazen pokriveni. Sad je sve to propalo, raspalo se. Kažu da je tu vodovod nešto radio. To je pod ingerencijom vodovoda, jednog preduzeća vodovoda. Možete vi da preduzmete tu mene pa da se to uredi? Ono je bilo lepo, ja sam se pre nekoliko godina tamo kupao. Pa mogli bismo da bismo dobili neku podršku okolne vlasti, znači mi sami kao mesna zajednica recimo. I još nešto, to je lekovita voda. Jeste. A sa te strane kako gledate u neko sutra? U neko sutra da vidjet ćemo, ne bi nešto tome sad. Flaširana voda, je li tako? Malo se zagonetni, ali na finaču. Ne bi ja. Dobro.